Kako možete da priđete, možete da priđete sumijaši, možete da priđete a i umijaši. I tako isto ide sam dalje. E sad, prva tehnika je kote, napad je kote, znači napadam šake. Iz ove pozicije, kad se približim, problem je da napadnem ovu stranu, zato što je ova ruka daleko. Razumete? Mogu da pokušam, ali je ovo suviše blizu. To znači, iz ove pozicije spuštam boken s druge strane i idem pravo na njegovu prednju ruku. Znači, odavde, u momentu kada prođemo, je ovo. E sad, idemo tri koraka nazad. Ovo je kote. Znači, kako stoji partnerova ova, dole, ispod mača, znači ispod bokena, dole, ispod bokena i ulaz na šaku. Još jednom, lehe, znači odavde je. Jer vidi, to je kote.